Ja sam čuo, na što sam ja čuo, tako to kad leo kiše, to sad malo da menjam temu. Da su ljudi neki, znaš, ono budu više puta gosti, znaš, pa ponesu pribor, jel nije bio pribor za sve, znaš, jeste vi nosili pribor, jel ste imali tamo pribor? Pazi, nismo tamo, ono, jeli prstima, ono. A to ti kaže, znaš, ono, ovi, znaš, kad nije kadar, ono. Znaš, kao 12. put sam kod Leje Kiš, čekaj, ljuška i nož pusti. Ali...